zanima kako sarađivate sa Bijelom, s obzirom da ste sarađivali na nekim filmovima, serijima ranije, a sada je on tu u nekoj ulozi producenta, reditelja, neko ko je glavni sponom za celu ekipu. Da, pa lepo je, mi smo sarađivali, bio je on meni već producent kad smo radili predstavu Moja draga, tako da lepo je, mi se znamo dugo i uvek je zadovoljstvo da se sretnem sa starim drugarima. Kada reč o samoj ovoj seriji, recite mi koliko vas je iznenadio poziv kada vas je pozvao, da li ste se pronašli u ulozi, da li vam treba puno vremena da se spremate, kako uspevate da uskladite sve obaveze sada? Pa nije me iznenadio poziv zato što uloga je nekako, odmah sam sebe tu prepoznala, tako da dopala mi se na prvo čitanje, a to najviše volim, takve uloge najviše volim, koje mi se dopadnu na prvo čitanje i odmah sam imala neku svoju ideju kako bi to trebalo da izgleda i kad sam čula ko je ekipa, ko su partneri, to mi je samo radost i sreća. Puno mladih kolega na ovom projektu. Da li vam traže savete? Koliko uspevaju da vam priču, s obzirom da znamo da mlađi ljudi, pogotovo i kad se zaposle negde, imaju problem sa tim nekim starijim kolegama, da pitaju kako ovo, kakva je situacija kod vas? Pa ne znam, ja stvarno obožavam da radim s mladim kolegama, zato što je to stvar neke razmene energetske i bez obzira koliko uvek pričaju da se uči od starijih kolega, ja iz iskustva mogu da kažem da sam dosta toga i od mlađih kolega naučila, tako da prosto oni pomažu da nas vreme ne pregazi. Slobodno mogu reći da ste jedna od naših najboljih glumica, te neke mlađe generacije, kada spojimo to neke, ajde da kažemo, 90. kada ste se vi pojavili. Da li je vama neko zapao za oko u poslednje vreme od ove novije generacije, s obzirom da Bijela u svojim filmovima, serijima stalno potencira da ima što više tih mladih nekih imena? Mnogo njih. Mogu samo da kažem, u poslednje vreme mladi glumci koji su primljeni u atelje, da su to božanstveni mladi glumci i da mi je zaista čast i zadovoljstvo što su postali deo našeg ansambla, od Tamare Dragičević, Jovane Stojiljković, Jovane Gavrilović, malog Dejana Dedića, Uroša, znači Ivana Mihajlovića, prosto stvarno ih je mnogo i ja pratim njihov rad i drago mi je da, pošto imam mnogo mladih glumaca, a ipak malo prostora, drago mi je kada neko, kao što to sada čini ovde Bijela i kao što to radi Brstina kod nas u ateljevu, kada im ukaže šansu koju oni uvek znaju dobro da iskoriste.